prvi hibrid je 9903, hibrid iz FAO grupe 370, jedan izvanredan Aquamax hibrid. On ima srednje visine stabla, niži položaj klipa i kao što se može vidjeti i ove godine u lošim uslovima dao izvanredne prinose, bio među prva tri hibrida. Hibrid 50164, hibrid koji već 3 godina za redom je među najboljim hibridima. Što se tiče prinosa, isto što se tiče vlage. Hibrid ima zrno u tipu zubana i jako dobro i brže otpušta vlagu u jesen. Njega ga karakteriše niže stablo i niži položaj klipa, jako dobro i jako lako se kombajnira. P0023, hibrid iz FAO grupe 400, Aquamax hibrid koji mogu reći da već nekoliko godina od kada je izašao ovaj hibrid na našem tržištu, ovaj hibrid može da se seje na svim tipovima zemljišta. Prvenstveno, jako dobro podnosi peskovitije terene i on i u ovim uslovima daje odlične rezultate. A tu imamo P0074, mogu reći da je nešto malo mlađi brat od hibrida 0023. Slični su, on je iz FAO grupe 430, njega karakteriše brzo otpuštanje vlage u jesen.